Добродошли. Дозволите да današня медитација буде за вас моћна и позитивна мотивација. Пустите је да мене у вашем подсвесном уму начин размишљања о вашем успеху у животу. Današnje sugestije povećat će vaše samopouzdanje i uklonit će unutrašnja samoograničenja vezana za uspeh. Slušajte moj glas. Od vas se više ništa ne traži. Potpuna pasivnost. Počnemo sa time da ćemo kratko posmatrati svoje disanje. Ne treba da kontrolišete svoje disanje. Samo posmatrajte sa strane. Probajte da osetite slobodu disanja i lakoću. U vašem procesu disanja nema ničega veštačkog. Nema napetosti, forsiranja. Ovo je najprirodni proces u vašem životu. Fokusirajte se na vazduh koji prolazi kroz nos. Ovaj vazduh nam se uvijek čini laganim i osvežajućim. Osjetite kako sa svakim udahom vi postajete sve mirnije. A sa svakim izdahom vaše telo opušta se sve više i više. Vaše disanje postaje sve dublje i mirnije. Vaše srce kuca mirno. U telu nestaje nagomilani umor. Opušta se glava. Usporavaju se vaše misli.
Око вас sve postaje tiše i tiše. Vi počinite da osjećate prijatnu mirnoću duše i tela. Povećava se nivo opuštanja u telu. Opuštaju se mišići lica. Opušta se čelo. Kapci postaju teži, kao da je nemoguće da ih u ovom trenutku otvorite. Izgubi se osjećaj za vreme i prijatan san obavija vas sve više i više. Svi zvuci oko vas postaju nevažni. Vaš fokus polako usmerava se prema ničemu. Osjećate se kao da su vaše misli i planovi za budućnost odjednom nestali. Mirom i spokojom napuni se vaše telo. Svet oko vas počinje da se udaljava. Možda vam se čini da čak i moj glas dolazi iz daleka. Kao da vas lagano vodi u tišinu vašeg uma. I vi polako pratite ga. Ovo je vaše posebno mesto, gde se osjećate prijatno, sigurno, gde nema ničega osim mira. Svet oko vas je nestao. Pretvorio se u mekani i topli pokrivač koji stvara oko vas osjećaj sigurnosti i komforta. Ništa ne radite. Opušteni ste. Vi samo puštate da se stvari odvijaju onako kako treba. U vašem telu odvijaju se bitni procesi, samo podešavanje i samo isceljivanje. U ovom trenutku vaše telo radi savršeno.
prateći samo zakon prirodnoj harmoniji. Normalizuje se rad svih vaših unutrašnjih organa i rad vašeg nervnog sistema. Vi dobijate unutrašnju slobodu i moć. Vi ste snaga. Vi ste energija. Vi ste samopouzdanje. Motivacija. Volja za pobedu. Ovo je vaše istinsko ja. Bilo gde i bilo kad, vi možete da osetite svoju snagu, svoju moć, unutrašnju pozitivnost i slobodu. Vi volite da preuzmete odgovornost za svoj život. Vi ste vredni i snalažljivi. Sve što preduzimate donosi vam uspeh i novac. Vi ste u stanju da postignete sve što poželite. Vaš prihod se svakodnevno povećava i novac vam dolazi iz očekivanih i neočekivanih izvora. Uvek ste otvoreni za nove načine zarade. Vi znate vrednost novca. Vi uvek imate novac kod sebe. I ovo je potpuno normalno i prirodno stanje za vas. I to je sve zasluženo. Vi volite i poštujete novac. A novac voli vas. Osjećaj samopouzdanja koje vi osjećate je vaše normalno stanje, prirodno stanje. Vi nemate razloga da ne verujete u sebe, jer vi ste jaka, slobodna, uspešna, samopouzdana osoba. Lepo se slažete sa ljudima iz vašeg okruženja. Oni vas cene. Cene vaše prisustvo.
odnosi se prema vama sa ljubavlju i poštovanjem. Vi verujete svojoj intuiciji. Vi vredite. Vaš uspeh je vaša zasluga. Vi nemate komplekse. Ne patite od njih. A vaše samopoštovanje raste svakim danom. U ovom trenutku oslobađate se svega što vas sprečava da budete uspešnim i srećnim. Svakim danom poboljšava se vaše raspoloženje. Svemir vam favorizuje i priprema za vas lepe i neočekivane poklone. Nema otpora. Nema otpora prema svemiru. Vi znate sa sigurnošću da vas čeka veliki uspeh. Možete hrabro reći sebi: ja sam super. Ja sam super. Ja sam super. Vi zaslužujete da budete srećna osoba. Da osetite što znači biti srećna duša. Vaš život je u vašim rukama. Vi ste jedini vlasnik svojih misli i svojih osjećanja. Vas voli uspeh, a sreća vam uvijek kuca na vrata. Vaša budućnost je svetla i usklađena sa time ko ste vi. Vi imate svo pravo ovog sveta da poželite za sebe i za svoje najbliže ljude blagostanje i sreću. Kvalitet vašeg života se neprestano poboljšava. Vi znate kako uživate u životu i zato zaslužujete da budite srećnimi. Sad odbrojit ću do tri
i vi polako otvorite vaše oči. Ili ako ste planirali da spavate, samo utonite u miran i dubok san. Jedan, dva, tri.